Kako funkcioniše udruženje penzionera opštine Aranđelovac u doba korone? Za početak, da li ste svi zdravi? Hteli mi ili ne, to je najaktuelnija situacija. Pa šta da vam kažem, generacije koje su navikle na sve, između ostalog, morat će naviknuti na ovo. Ja moram odmah u startu reći da smo mi i te neke glavne žrtve. U martu mesecu i aprilu do polovine maja bili smo bukvalno zatvoreni, ispoštovali smo to sve. Da su i ostali sve ispoštovali, sigurno ne bi bila ova situacija sada ponovo kao što jeste. Ja mogu reći samo imam slučaj da malog unuka vozim u školu i tako, oni su jedini ti mali đačići koji poštuju ovo i mi najstariji penzioneri. Ali izdržat ćemo i ovo, iako pošteno rečeno na kraju smo, psihički nas ovo ubija i mi smo živi, što kaže, i mi smo ljudi od krvi i mesa i mi smo navikli da se malo nalazimo, da se družimo i tako dalje. Evo kako je sad situacija. Igrom slučaja, mi smo pre 20 dana počeli sa četvrtom fazom rekonstrukcije ovog našeg prostora i smanjili smo aktivnosti silom prilike zbog tih radova. Radovi su pri kraju. Možete i videti da smo tu pri kraju, nismo počeli sa klubom još da radimo baš iz bezbednosti razloga, radimo samo sa kancelarijom tu blagajničkom gde su ta neophodne poslove koje treba da obavimo, a verujte čekamo sve što kaže i od ozgo odluke i od vlade i od sve da situacija krene na bolje pa ćemo početi sa radom kluba. Šta je sve urađeno u okviru rekonstrukcije udruženja? Ja mislim da smo mi nekad ranije pričali, ovde je negde dolaskom mojim i odnosno te generacije koja je sa mnom, što kaže, na čelu, mi smo doneli odluku da treba da izvršimo rekonstrukciju ovog prostora. Ovde mi imamo skoro 260 kvadrata koje koristimo od Republičkog PIA za naše svrhe. To je bilo podeljeno, urađen je projekat i bio podeljen na 4 faze. Kao što znate, prva je faza bila sređivanje ovoga prostora dole, da je bio mokri čvor i tako dalje, koje je bilo loša situacija, sada znate da je to vrlo pristojno. Pa je druga faza bila pokrivanje ravne ploče koja je bila nad samom, tamo nad klubom, gde je već počela bila da prokišnjava i tako dalje. Sve smo to radili, ovo je konačno četvrta faza sada, sređivanje unutrašnjeg prostora. Kao što znate, mi smo sada, pošto su tu bili podovi, oni betonski, one topli podovi koji su bili, bukvalno nije se moglo više izdržati, sada je to zamenjeni su podovi, osveženi su zidovi, plafoni, također u klubu su zamenjene komplet pločice, odnosno stavljene potpuno nove pločice, deo kuhinje koje smo imali, doveli smo u vrlo pristojan položaj, stolarija, sva kakva jeste, je dovedena u pristojan položaj. U prvoj fazi je stolarija bila tamo upravo zamena celokupne do puta, ona stolarija koja je bila metalna, stavljena sa nova stolarija. I evo, konačno sa ovim završavamo ono što smo planirali tim projektom. Nemojte me pitati za sredstva, snalazio sam se kako znam i umem. Nažalost, neki koji su nam obećavali nisu nam to ispunili. Neka, pamtit ćemo. Nadamo se da ćete sve završiti radove do nove godine. Da, radovi su pri kraju, tu ima još neki sitnica koje su propušteni, ekipa koja nam to radi, oni su tu, trenutno ne rade kod nas, rade na drugom mestu, ali u svakom momentu kad ih pozovem da nešto eventualno treba da izvrše neku korekciju, oni će da izvrše. Sada polako počinje sa sređivanjem tog prostora, čišćenjem normalno i tako dalje i opremanjem ovih dela kancelarija, nešto smo od ovih kancelarijskih stolova i tih strogo namenskih regala, gde će normalno da stoji ono što treba svakodnevno za upotrebu.